Samo preduzeće, to je u stvari istorijski najstariji i najjednostavniji oblik organizacije biznisa. To može, uglavnom je u vlasništvu jedne osobe. Primer za to može da bude mali restorani, frizerski saloni, cvećare. Sad... Našo kad... Sad, prednosti takvog tipa biznisa je da su generalno kod upravom vlasnika, da imaju veoma mali troškove i jednostavno organizovanje. Sad, pod time da je, na primer, za frizerski salon i restorane se zahteva određene dozvole, ali nije potrebno da se koristi stručna pomoć kod izdvajanja tih dozvola i uopšte kod prijave, tako. Onda, jedna od istoprednosti toga može da se koristi internet. Sad, još jedna prednost toga je tajnost, jer vlasnik informacija, to jest vlasnik firme, ne mora javno da iznosi planove poslovanja radi zaštite od konkurencije. Sad, distribucija i korišćenje profita jeste da profit pripada vlasniku i on raspolaže njime. Fleksibilnost i kontrola biznisa, da se donosi odluka na licu mesta od samog vlasnika, onda regulacija da se liberalno reguliše od strane države, onda da ima veliki, da su tu mnogi regulative i da postoje na lokalnom nivou, gde su vezane za veća društva, gde su vezane za veće biznise i propisi za akcije i slično koje su vezane za akcionarska društva i za korporacije. Što se tiče oporezivanja, vlasnik plaća porez na prihod, to je da, samo jedan porez na prihod. Sad, što se tiče povlačenja iz biznisa, to je veoma lako i inostrano preduzeće se lako zatvara i nisu potrebno usaglašavanja sa partnerima i akcionarima. Kad ste sami vlasnik te radnje, znači koliko je bilo jednostavno da registrujete takvu jednu radnju, koliko je jednostavno i da je... Znam mi da je jednostavnije da se zatvori. Ne, iskreno. Mislim da je tako da raštim. To je neki najjednostavniji vid i oblik organizovanja sopstvenog biznisa, ali tu čovek nosi veliki teret odgovornosti, kako će da radi, kako će da uspe, šta će sve da mu se desi. Prosto nemate s kim da delite možda ni profit, ali ne delite ni odgovornost, nego su za sve odgovornosti najviše.